jeste, jeste, vi ste tu univerzalnu jednačinu shvatili. Ja kažem ljudima, šta ste se okomili na komunizam? Prvo, nije nikad ni postojao komunizam, ali bilo je bandita komunističkih, to je tačno. Ali to nema veze sa... To je uvek ista priča. Možemo da idemo od inkvizicije pa nadalje, pa uvek je bilo. Uvek ista priča. Otmi, zgrabi, teroriši, nadgledaj, napravi to. Vi da biste napravili teror, vi morate da ljude onesposobite. A kako ih onesposobite? Pa tako što im sve otmete. Prema tome, to je priča svih vremena i svih vekova, a ne... Dobro. E sad, šta je njima? Njima je cilj to da imaju kontrolu nad tim, nad tom populacijom i da izbace neke ljude iz sistema, a ne treba više da ih ubijaju, oni su već mrtvi kad ih izbacite iz sistema, oni su mrtvi ljudi, čim izbacite iz tog sistema, to je mrtav čovjek. Znači, to je u stvari ono što su Kinezi u 36 strategija Sun Cua zvali ubistvo pozajmljenim nožem, tako se zvala strategija, to su direktno kineske reči iz tog vremena, pre nove ere. Čovek od slame, kažemo mi u kriminalistici, znači šta imaš da ga ubijaš? On je ubijen. Ti si iskoristio neku treću kariku da ga izbaciš iz sistema i to je u kapitalizmu današnjem kakav je mrtav čovek. To je jedan deo plana. Drugi deo plana na koji možemo da se vratimo jeste, znači, totalna kontrola, ali ne kontrola zbog toga da bi oni kao gledali šta vi radite, nego da mogu da vas ubiju u jednom trenutku. Ja sad kažem malo grubo, ljudi ne vole kad se kaže ta reč, sve je to jasno, ali faktički onaj koji ispadne iz tog sistema, taj više nije živ. To treba znati. Znači, šta je to? Vraćamo se na ono što sam pre 3 godine govorila, agenda Roberta Malthusa. Mnogo nas je, reduciraj, ubijaj, skraćuj. Da li ćeš ubijati iglama ili tako što ćeš ga izbaciti iz sistema plaćanja ili tako što će žene da pobace posle opet ovoga ili tako što će biti, ne znam, bombardovanje ili tako što će biti tsunami ili tako što će biti, ne znam, zaprašen. Ista agenda. To je Robert Malthus. Ljudi, Robert Malthus je naučnik. Mene nisu smeli tu da cenzurišu samo zbog toga što Robert Malthus nije nikakav šarlatan, nego ozbiljan engleski naučnik i sir iz onog vremena, pa je mogao to i da piše, a on je to pisao. Moramo da reduciramo povremeno, puno je ljudi na planeti. Naravno da ne moraju, ali to je on tako koncipirao. E sada, drugi deo ovoga što vi pitate jeste jako opasan deo i to se direktno tiče znači moje profesije. Sad govorim kao stručnjak, ovo sam ovako pričala kao svako ko živi u Evropi, to zna. Ja sam u delu jedne parlamentarne grupe u Evropi, mislim, takozvano Evropi, ako je bude još bilo posle ovog rata, ali to su dobri ljudi, to su naši prijatelji. Neću pričati o listi, o tom, kad dođe vreme, o toj listi, nego o nečem u drugome. Ja sam povezana sa tim poslanicima koji su prvi u parlamentu evropskom, još uvek on postoji, pozvali na saslušanje Faučija, Bila Gatesa i ovu Lajen, Der Lajen, neću ni da joj izgovaram celo ime, svi znaju ko je. I oni njih, naravno, pozvali su ih na saslušanje sa željom da ti ljudi budu kad tad osuđeni, ali za sad su saslušavani. Ni jedan, ni drugi, ni treći nisu htjeli se pojave, nego su poslali svoje zamenike, ali ova grupa u kojoj sam ja pridružena kao neko kojim daje, kako da kažem, ja radim program psihološko-psihijatrijski, a oni rade, oni su poslanici ljudi, oni traže, izađi, kaže šta je bilo i tako dalje. I dalje insistiraju. Ta imena sad nisu toliko bitna, tih poslanika, ljudi to i ne mogu ni da upamte. Na mom Twitteru imate, ako hoćete, njihova imena. U čemu je poenta? Ja sam dala jedan veliki intervju na tim stranim jezicima o ovoj pripremi za rat koja je bila, o tome ćemo nešto reći, i kazala sam šta su oni radili psihijatrijski. Znači, to sam kod vas pričala, crna psihijatrija, zloupotreba, maksimalna i tako dalje, o tome ćemo nešto kazati. I onda su te poslanice iz naše te grupe, naših prijatelja u Francuskoj, ima ih i u drugim zemljama, ali pre svega ovde, videli da se zapravo to radi i sad oni ne mogu tako da nastupaju, ali na osnovu mog psihijatrijskog svedočenja oni sada prozivaju Davos grupu koja ima novi cilj, a to je da se ukinu sve postojeće dijagnoze naše materije i
preoblikuju. E sad, to preoblikovavanje psihijatrijskih dijagnoza je stara priča. Znate, to je stara priča. Šta je bolesno, šta nije bolesno. Mi smo svedoci da iz kategorije bolesti izbacuju stvari za koje bi Sigmund Freud rekao da su teške bolesti. Dobro, ja ću stati tu. Međutim, sad ima još jedna finesa. Nova njihova varijanta je da sve ljude koji imaju sekundarne posledice ovoga, a to znači ovaj spajk je otišao u mozak, pa je otišao u uterus žene, pa je otišao gde god nije trebalo da ode, taj toksin, to je toksin, spajk je toksin, trebalo je kao kobajagi da ostane tu u muskularnom delu, ono je otišao svuda. Autopsija je pokazala da je u svim organima. I šta se sad dešava? Neurološke bolesti, zakrčenje ovo, zakrčenje ono, krvni klovuc, sve to znamo, je li tako? Pobačaj i sve. I sad, javljaju se žrtve. Žrtava je užasno mnogo. U Francuskoj imate stotine udruženja žrtava koje su se udružile u, kako se to sad kaže, holding koji se zove Bon Sens, Common Sense. Jel? I oni tuže Bill Gatesa. I on je već na sudu u Parizu, to ću ponovo reći, ali šta sad rade te žrtve? Žrtve kažu imamo ovo, imamo ovo, imamo posljedice, imamo... E sada, Davos ima novu agendu da sve te žrtve koje imaju neku od posljedica, recimo žena ne može više da rodi, ova ima neurološke bolesti, ona ima utrnuće, ona ima, ne znam, onu Belovu bolest, ona ima, svi imaju nešto, da ih proglase ludima. Sad ja govorim jednostavno srpski. Drugim rečima, nije sad agenda, ja moram to da predajem taj DSM-4 i DSM-5 američki, to su nozologije naše. Ja to moram da predajem studentima kako idu dijagnostike. Ali to je mnogo opasna igra, jer, pazite, jedan stručan psihijatar i psiholog ili neko ko radi godinama s ljudima, meni ne treba nikakav američki DSM-5 ili 4, ja vidim odmah šta je sa čovekom. Mislim, imam intuiciju kliničku. Ali sad to ide, to je škola koju mi kobajagi, ne kobajagi, nego predajemo šta su dijagnostika, kakva je nozologija, kako dele, ali stalno menjaju. Od 1970. stalno menjaju, izbacili su iz kategorije patologije neke stvari, to znate, da to sad ne govorim. Dobro, ajde, ja znam da je to relativno kroz vreme šta čovek smatra ludilom, narodni rečnik, ili psihozom, naš tehnički rečnik. To je relativno kroz vreme, Michel Foucault je to pokazao u svojim studijama, da je to relativno kroz vreme. Ali, sada je najnovija varijanta, ne ovo LGBT i to, neću ni da pričam o tome, nego sad je najnovija varijanta da svi koji se jave, da imaju posljedice od 5, 6, 7, 8, 9 doza, jel? Da su oni proglašeni za psihotične bolesnike, za nenormalne. Znači, žena se javi i kaže imam alergije svuda po telu ili, ne znam, postala sam sterilna ili imam neurološku bolest detektovanu tog tipa. Pazite, to je organska bolest. Ili imam, ova Belova je najčešća. Ili imam ovo, imam ovo, imam srčane mane, myocarditis, znači miokarditis, to svi znamo, to stalno sad priča. Oni samo kažu, ne, vi ste psihijatrijski bolesnici. To je zašto je to sad priča? Zato što je cela ta banda, bagra... E, misle bi usvojili tako nešto? Pa da, pa oni su to već uradili. I sad ti naši poslanici u Francuskoj, kojima sam ja dala svedočenje, oni na osnovu mog svedočenja šta su... Znam, koja će država to prihvatiti? Pa, znate šta, nije to više pitanje države, da Evropska unija gazi po državama. Evo sad da vam kažem, Francuska je zemlja medicine, tu je ozbiljan problem. Ova poslanica Francuska koja je od mene dobila, ja sam im dala samo stručno šta su dijagnoze i šta smatramo bolestima, a šta ne smatramo. Ali ona je na osnovu mog veštačenja, ja sam veštačila i za Kanađane i za nju, rekla, kaže, ljudi, ovo ne mogu biti, ne možete to raditi više. E sada, zašto to rade? Zato što je, to su sve banditi, kriminalci, serijske ubice, ljudi, ništa o njima ne treba drugačije reći. Serijske ubice. Fauci je serijski ubica, Bill Gates je serijski ubica, Lion još nije dokazano da je serijski, ali je ubica. Možda nije serijski. Schwab, ista stvar, samo malo je inteligentniji od njih Schwab. Ova žena, ta Lion, koju niko nigde nije izabrao, koju je Nemačka, sama Nemačka ju je izbacila zbog korupcije, ona je bila tamo neki ministar, izbačena je zbog korupcije, pa su je ugurali... Kada zemlja izbaci nekog zbog korupcije, ili ide u zatvor, ili ide na posao u Evropskoj uniji. Ona je dobila ovo drugo.
To treba reći svim zaluđenicima u Srbiji koje u Evropskoj uniji. To su ljudi koji su bili blizu zatvora. Pa su im rekli, ajde, ne moraš baš u Ćuzu i dobit ćeš mesto ovde. Ona je tu dobila mesto. Ona... Nemci su je gonili za korupciju. Sad su je bacili tamo, tek ono da je... I kod nas najveći zagovornici. To se zna, ali ovo su malo veće ribe. I sad, ajkule, da tako kažem. I sad, ona je do... Nju niko nigde nije izabrao. To je jedna glupača u osnovi. Ali koja se, njoj se sad zavrtelo u glavi, ona daje naredbe celoj Evropi, koliko migranata sme da uđe, koliko ne sme, gde da ih prime, vidite ovaj, kako se zove, Viking Brod, pratili ste aferu, Italija mora da primi, ovaj mora da primi, posle, ko si ti bre da pričaš, ko je ta žena? E, ta žena sada, i ta, mislim, žena, nažalost, žena sa Švabom, sa ovom grupom, ona je direktno povezana sa Švabom i Geisbersom. Oni jedni drugima daju nagrade. Putuje u Ameriku svaki drugi dan da primi nagradu ili da da nagradu. A kome daju nagradu, to je tipičan psihološki metod da operete kriminalce, odmah ih nagradite. Ona sad dobija od Geisbersa nagradu, pa ona vraća Geisbersu nagradu. Ko je ta mafija? E, ta mafija sada radi na tome da sve ljude koji se požale na teror, na mučenje koje je trajalo 3 godine, to je bila ta crna psihijatra, znate šta su nam radili, a posebno na fizičke, a u Izraelu ima puno tih jadnika koji su stradali od 8. doze, da sve njih proglase za mentalne